Pa lično ja, odnosno naša radnja za preradu mleka je dugi niz godina prisutna i ovo nije prvo priznanje i prva nagrada. Mi smo to dobili još u okviru poljoprivrednog, zato što imamo izuzetno kvalitetne proizvode, ne samo mi, odnosno proizvodi i Pirotskog kraja, da li je to meso, mleko, prerađevina od tih, onda je ovaj med, lekovito bilje. Mislim da je to izuzetna organizacija, hvala Udruženju preduzetnika, hvala komori, gradu Pirota, što prati to. No međutim, šta sam hteo ja da kažem, pošto mi imamo sijaset medalje priznanje sa Novosadskog sajma i sa etnos sajma hrane i piće u Beogradu ili bilo kog maltene sajma, no međutim treba se baciti akcenat. Jer ja potičem sa sela, potičem sam direktni proizvođač i mleka i mesa, već šta. Znači, tu treba baciti akcenat država broj 1, onda od država vodi sve, lokalna samouprava i svi drugi pratioci toga, da se podigne kapacitet proizvodnje, odnosno da se poveća proizvodnja mesa, mleka, meda, već, a Pirot ima tu šansu. U Pirotu privreda radi vrlo dobro, pošto imamo tajers, pa imamo slobodnu zonu, šta ja znam, nije baš toliko. No, međutim, po meni je jedino treba se ulažiti u tu poljoprivredu. Ne može direktno proizvodnjače davati svenci, nego da se stvaraju opšta dobra, kao što je infrastruktura. Da bi se mladi vratili na selu, da bi opšta dobra se rade pojila, infrastruktura, atarski put i već to, da se oživi ta stara planina, jer imamo izuzetno, evo to je dokaz kakve mi proizvode imamo i kakvu zdravu hranu i dobru hranu. Mislim da je to jedinstveno možda u Evropi, a kamoli u Srbiji.